Vranjski futsaleri su veoma brzo poveli rezultatom 0-2 golovima Aleksandra Janjića i Stefana Aleksića. Domaćin u 32. minutu smanjio na 1-2, ali je Nemanja Milosavljević Vranju donao dva gola prednosti 1-3. Međutim, ubrzo je sviran penal za domaćine koji su smanjili razliku na 2-3. Već u narednom napadu Miloš Trajković je postigao pogodak. Ubrzo 2-5 za Vranjance uz novi pogodak Stefana Aleksića. Vranjance ova pobjeda odvela u polufinale play-offa prve futsal lige. U polufinalu play-offa Vranjanci će se sastati sa Loznicom, još uvek aktuelnim šampionom Srbije. Pokazali smo da smo bolja ekipa od Bečeja i što je nama išlo u prilog sa 2-0, završili smo seriju i sada imamo nedelju dana da se odmorimo za Loznicu i prvi meč polufinala play-offa sa šampionom na, na njegovom terenu. Prva utakmica se igra 10. maja na njihovom terenu u Loznici, s obzirom da se igra na dve dobijene, druga je u Vranju u subotu 13. maja. Ukoliko bude 1-1, majstorica će se igrati ponovo sreda 17. maja u Loznici. Gore, znači sve kod njih. Da, da pošto su bili prvi na tabeli i imaju prednost domaćeg terena. Po njegovim rečima, utakmica je bila prava borba dve odlične ekipe.